Gospođo Manić, vi predajete engleski u osnovnoj školi Sveti Sava, a interesantna je povezanost sada ove škole ekologije sa vašom školom koja je negde priznata od strane predstavnika i države i lokalne samouprave. Kao ekoškola. Tako je, ekoškola. Imate i taj veliki projekat koji traje koliko već? Pa evo, druga godina je u toku, dobili smo, kao škola dobili smo zelenu zastavu i pred nama je još puno dalje grada, tako da nije cilj projekta samo da se realizuje te jedne godine, već da traje, da bude održiv. Koja je bila vaša uloga ovde kada je škola ekologije u pitanju? Pa, sa udruženjem GEA mi zaista dugo godina sarađujemo, još i pre nego da postanemo ekoškola i niz zajedničkih akcija smo realizovali. I upravo zbog toga što potenciramo na kvalitetnom provođenju slobodnog vremena kod naših učenika i svojim ličnim primerom i svojim učenicima stalno pričam kako u slobodnom vremenu treba da rade neke stvari koje su bitne za okolinu i za život, jer samo na taj način mogu da odrastu jedne zdrave ljude koji brinu o svima oko njih. Kako su naša deca? Šta vi zapažate i kao nastavnik i ovako, da kažemo, tokom van nastave, onako u prolazu kroz grad? Pa što se ranije krene sa ovakvim obukama, to je efekat bolji, tako da kod učenika koji su od prvog razreda u školi, konkretno mogu da pričam o tome, koji od prvog razreda krenu sa nekim eko programom, sa nekim edukacijama i aktivnostima, zaista mnogo više vode računa o tome i jednostavno te on njihova svest je probuđena u pravom trenutku i mogu o tome da vode računa i kasnije. Tako da mislim da nikada nije pogrešno vreme voditi računa i imati edukaciju o tome, ali što se ranije krene, to je bolje. Da li očekujete da ova škola da rezultate? Naravno, naravno. Hvala lepo.